Juče sam sa gospodinom ministrom malo pre, rekao sam mu da na zadnjih 7 godina koliko je poljoprivreda kod nas napredovala. Pričali smo i o upravi za agrarna plaćanja i o sve se, po meni, znači ove godine sve je isplaćeno na vreme, znači i subvencija za krave i premija za mleko. Mi su ljudi neki rekli da kasnimo još sa isplatama za svinje. Za svinje, samo za svinje. Zašto kasnije? Imali smo 180 dinara cenu, svinja bila dobra cena, pa smo nosili sve te ime 130 i ne isplatimo kad bude falilo. Nisam to razumio. Kad je bila dobra cena. Dobra je. Onda su sami od sebe imali dobro novce, sad ćemo isplatiti to novo. Kako je to vezio s našim ovom? Šalim se ja, nego nismo imali dovoljno novca. Kako ti te vozi da se nešao? U masi nismo imali, već je bilo zahtjeva smo mojme nešto do prve. Znači ste loše planirali? Pa, više si da se ne znači. Sad ćete dobro isplatiti to i sad ćete vi plaćati. Sad platite to ljudi, da, ne znam smisla da kasnije.